I lepo želim svima, ja sam Balkanski Učiha i ljudi, nisam snimao nekoliko dana, znači od sredi nisam snimao i nisam ovo čak ni primetio u zadnjoj Boruto epizodi da sam odgledao na brzinu. I ljudi, znači otkriveno je šta je tačno Borutovo oko, znači ime i sve ostalo, znači nisam bio pravo da je to Edo Tensagan, ali ova teorija potvrđuje moju sljedeću teoriju i sad sam siguran, dobro nisam baš siguran, nekih 70% sam siguran da znam ko je Kawaki. Znači, ajde da krenemo u video, jednom posle ovog videa ide teorija ko je Kawaki. I da krenemo na video odmah, znači, ja kad sam čuo ovo nisam mogao da verujem. Kao što vidite na kraju epizode, 15. epizode Boruta, pojavio se Toneri i rekao Joganov red Jogan još ne dolazi na red, ali to će se uskoro promijeniti, valjda tako nešto, ne znam sad napamet šta je rekao. I znači rekao je Jogan, znači ovo Boruto ovako je sigurno Jogan, a pre toga je rekao da se kapija koju je otvorio Nu... I opet se ovo dešava. Ok, ništa. I rekao je da je kapija koju je Nu otvorio, da se ta kapija zatvorila. Sada. To Borutovo oko je u stvari, kao što je on rekao, Jogan. Znači, ako ste gledali zadnji Naruto film, Naruto The Last Movie, znate da je Toneri kidnapovao Hinatu i on je tu rekao da je jedna princeza Byakugana. I ona je potomak, ne daleki, nemam pojma da je daleki, ona je potomak Hamure. A Naruto je dobio pola čakre Hagoroma, što znači da je Hamura, da se pomešan DNK Hamure i Hagoromoa. Znači, ja sam rekao u onom mom videu da to sigurno nije Byakugan, ima delić Byakugana, znači ne delić, nego to je mešavina Rinegana i Jougana, i mešavina Rinegana i Byakugana. Znači, pola, znači, Byakugan i Rinnegan u jednom. Eto, znači, to je to, znači, to je Jogan. I onaj portal koji je se stvorio kao kad je izašla ona munja iz Boruto Goka, kad su Sumire i Mitsuki borili i on je stao između njih, taj portal je otvorio on. Isto kao što je Sasuke otvorio onaj portal za u Naruto The Last Movie. Tako da, eto, to je to što se tiče ove teorije. Jedna velika misterija nam je otkrivena. Znači, jedna od najvećih misterija u Borutu. Dobro, druga je tu da li Naruto stvarno umire ili ko je Kawaki. Znači, ona moja teorija da li Naruto stvarno umire je sada, znači ovom teorijom je potvrđeno da Naruto 80% ne umire, a ja 90% da Naruto ne umire, a 70% je da znam ko je Kawaki. Znači, posle ovog videa ide video ili ko je Kawaki ili dokaz da Naruto ne umire, tako da eto. I to je bilo, znači danas opet idu 3 videa, prošli put sam rekao da idu 3 videa, ali išlo je samo 2, tako da nisam stigao. I da, hvala vam puno za 70 subscribera. Znači ljudi, za nekoliko dana 20 suba stvarno su sjajni i do sljedećeg videa koji je vrlo uskoro, pozdravljam vas, Balkanski Učiha.